Ponedeljak, prvo veče, kada su tržni centri, frizerski saloni, kafići, restorani mogli da rade do 20 časova, 3 sata duže nego prethodnih nedelja. Obrenovićeva ulica u Nišu bila je puna šetača. Atmosfera praznična, u rukama kese pune poklona za novogodišnje i božićne praznike. Normalno da se ljudi ponašaju, da nose maske i da se kreću normalno. Ono je bilo pust grad i mnogo je bolja situacija. Trebali bi ljudi više da sede kod kuće, manje da šetaju, samo što je nužno. Ili ima gužve po gradu, kakva je situacija? Pa evo sami vidite, ali nije kao obično. Mislim, ali jeste za što se tiče ove zabrane i ljudi izgleda ne poštuju, više ne plaše se, verovatno. Pa što da radim, sve nešto treba da se kupi, mali traže da se prošetaju i tako. Ne zadržavamo se mnogo, više bežimo na stranu gde nema mnogo gužve. Novogodišnja atmosfera kreće. Nove mere važe do petka, kada će se ponovo sastati krizni štab. Tada će se odlučivati i o novogodišnjoj noći.